Jučerašnja redovna skupština fudbalskog kluba Radnički iz Pirota donela je neočekivani zaokret. Sada već bivši predsednik kluba Zoran Nikolić podneo je finansijski izveštaj za 2019. i izveštaj o radu za prethodne tri godine. Rezultati su ocenjeni kao odlični, a izveštaj je usvojen jednoglasno. Posle tri uspešne godine na kormilu Radničkog, Nikolić je podneo ostavku. Već sam rekao, na neki način sam jako ponosan što sam bio deo ove ekipe. Kad kažem ekipe, ne samo zbog takmičarskog rezultata koji je dobar, nego mislim da smo imali ekipu gde su svi momci bili stvarno izvredni, pre svega kao ljudi. Znači, svako je dao od sebe maksimum, gubili smo utakmice, naravno nekada i nesrećno, radovali se, eto, sve je to deo ove fudbalske igre. Tri godine su za nama, mnogo sam energije potrošio da bi ovaj tim napravili ovakav kakav je bio u zadnjoj sezoni. I ja se samo nadam da tu priču nastavimo onako kako je ona i krenula. Voleo bih, znači, da ja ću svakako pomoći novom predsjedniku onoliko koliko on to želi u svakom pogledu, organizacionom, finansijskom, znači sve ono što ja mogu da pomognem, tu sam. Da ne bi bilo diskontinuiteta u radu kao u nekoliko prethodnih slučajeva, Nikolić je predložio da Skupština kluba za novog predsjednika imenuje Bratislava Ćirića, direktora javnog preduzeća Gradska toplana. Ćirić je i emotivno vezan za Bele jer je njegov pokojni otac Pravdolju bio u onoj legendarnoj generaciji koja je prvi put uvela Radnički u drugu ligu 69. godine. Zato ovo imenovanje doživljava kao veliku čast, ali i izazov. Da se zahvalim ostalim članovima Skupštine na ukazanom poverenju, moram da priznam da je to ogromno poverenje koje su mu ukazali, da je ogromna obaveza, ogroman izazov za mene, ali da isto tako osjećam stvarno izuzetnu čast da budem na čelu jednog ovakvog velikog kluba, kluba sa tradicijom, kluba, kao što sam i ranije rekao, koji je pirotski brend. Ono što ja mogu da vam kažem da će ova skupština zasedati vrlo brzo u narednih nekoliko dana kada budem izneo pred njih predlog novog tima za upravu fudbalskog kluba Radničkog, tima koji će svakako preuzeti odgovornost svaku u svom segmentu, da svi zajedno pomognemo i da održimo ovaj klub, da ovaj klub stvarno nastavi da bude pirotski brend i da ima sjajne rezultate. Takođe bih želeo da se zahvalim i mom prethodniku, gospodinu Zoranu Nikoliću, koji je stvarno uložio puno u ovaj klub, puno vremena, puno svog znanja, mislim da je postigao odlične rezultate, trudit ćemo se da tako nastavimo. Ćirić u narednih desetak dana obelodaniti imena svojih saradnika koji će biti članovi novog upravnog odbora. Umeđu vremenu će razgovarati sa trenerom Dejanom Čelarom i svim igračima u klubu koji još uvek imaju važeće ugovore oko nastavka saradnje. Želja svih u Pirotskom Radničkom je da gro ove ekipe ostane na okupu.